Većina članova u predlogu zakona o radu odnosi se zapravo na zakidanje ili ukidanje prava, ne samo radnika, već i radničkih organizacija, odnosno sindikata. Jedan od opasnih članova i predloga u tom zakonu je predlog da se uskrati pravo sindikatima u javnom sektoru da imaju reprezentativnost. Znači, oni se ne bi računali u to. Šta to znači? To je dobra priprema, dobra pod znacima navoda, za ono što predlažu sve stranke, a to je privatizacija javnog sektora. Dakle, svi zagovaraju privatizaciju javnog sektora, a pritom zaboravljaju da tim javnim sektorom zapravo upravljaju političke stranke koje su te firme upropastile i faktički privatizovale, napravile kontejnere za zapošljavanje svoje rodbine i članova. Dakle, ne treba privatizovati javna preduzeća i sindikati moraju da se bore za to, nego treba ih nacionalizovati da ona zaista postane javno preduzeće kao u svim normalnim državama Evrope.